Još reče Gospod Mojsiju govoreći: kaži svemu zboru sinova Izraeljevih i reci im: budite sveti, jer sam ja svet, Gospod Bog vaš. Svaki da se boji matere svoje i oca svojega i držite subote moje, ja sam Gospod Bog vaš. Ne obraćite se idolima i bogova livenih ne gradite sebi, ja sam Gospod Bog vaš. A kad prinosite žrtvu zahvalnu Gospodu, prinosite je drage volje. U koji je dan prinesete, neka se jede i sutradan, a što ostane do trećega dana, neka se ognjem sažeže. A ako bi se što jelo treći dan, gad je, neće biti ugodna. Ko bi je god jeo, nosit će svoje bezakonje, jer oskvrni svetinju Gospodu, zato će se istrebiti ona duša iz naroda svojega. A kad žanjete rod svoje zemlje, nemoj požnjeti sasvim njive svoje, niti pabirčiti po žetvi, ni vinograda svojega nemoj pabirčiti i nemoj kupiti zrna koja padnu po vinogradu tvojemu, nego ostavi siromahu i došljaku, ja sam Gospod Bog vaš. Ne kradite, ne lažite i ne varajte bližnjega svojega. Ne kunite se imenom mojim krivo, jer ćeš oskrnaviti ime Boga svojega, ja sam Gospod. Ne zakidaj bližnjega svojega i ne otimaj mu, plaća nadničarova da ne prenoći kod tebe do jutra. Nemoj psovati gluha, ni pred slepca metati što da se spotakne, nego se boj Boga svojega, ja sam Gospod. Ne činite nepravde na sudu, ne gledaj što je ko siromah, niti se povodi za bogatim, pravo sudi bližnjemu svojemu. Ne idi kao padač po narodu svojemu i ne ustaj na krv bližnjega svojega, ja sam Gospod. Nemoj mrzeti na brata svojega u srcu svom, slobodno ukori bližnjega svojega i nemoj trpeti greha na njemu. Ne budi osvetljiv i ne nosi srdnje na sinove naroda svojega, nego ljubi bližnjega svojega kao sebe samoga, ja sam Gospod. Uredbe moje držite, živinčeta svojega ne puštaj na živinče druge vrste, ne zasajevaj njive svoje dvojakim semenom i ne oblači na sebe haljine od dvojakih stvari. Ako bi ko obležao robinju koja je isprošena, ali nije otkupljena ni oslobođena, oboje da se šibaju, ali da se ne pogube jer nije bila oslobođena. I neka on prinese Gospodu žrtvu za prestup svoj na vrata šatoru od sastanka, ovna za prestup, i neka ga očisti pred Gospodom sveštenik ovnom prinesenim za prestup od greha koji je učinio i oprostit će mu se greh njegov. A kad dođete u zemlju i nasadite svakojakoga voća, obrežite mu okrajak rod njegov, 3 godine neka vam je neobrezano i ne jedite ga. A 4. godine neka bude sav rod njegov posvećen u hvalu Gospodu, pa tek 5. godine jedite voće s njega, da bi vam se umnožio rod njegov. Ja sam Gospod Bog vaš. Ništa ne jedite s krvlju, nemojte vraćati ni gatati po vremenu. Ne strizite kose svoje u okrug, ni grdite brade svoje. Za mrtvacem ne režite tela svojega, ni udarajte nase kakvih beljega, ja sam Gospod. Nemoj skvrniti kćeri svoje puštajući je da se kurva, da se ne bi zemlja prokurvala i napunila se bezakonja. Držite subote moje i svetinju moju poštujte, ja sam Gospod. Ne obraćajte se k vračarima i gatarima, niti ih pitajte da se ne skrnavite o njih, ja sam Gospod Bog vaš. Pred 7 glavom ustani i poštuj lice starčevo i boj se Boga svojega, ja sam Gospod. Ako je u tebi došljak u zemlji vaš, ne čini mu krivo. Ko je došljak među vama, neka vam bude kao onaj koji se rodio među vama i ljubi ga kao sebe samoga, jer ste i vi bili došljaci u zemlji misješkoj, ja sam Gospod Bog vaš. Ne činite nepravde u sudu, ni merom za dužinu, ni merom za težinu, ni merom za stvari koje se sipaju. Merila neka su vam prava, kamenje pravo, efa prava, in prava. Ja sam Gospod Bog vaš, koji sam vas izveo iz zemlje misirske. Držite dakle sve uredbe moje i sve zakone moje i vršite ih, ja sam Gospod.